Jeste, znate kako, ja stvarno, ja dok sam živjela u Velikoj Britaniji, imali smo neki luster sa četiri, sa ona tri puta po četiri sijalice, odvrnete neku. Zato što vam ne trebaju sve, a tamo je struja toliko skupa da jednostavno svaki dan razmišljate o tome, čekaj, kako ja mogu da budem efikasniji. Zato što te lupe po džepu. Toliko je jeftina struja da nemate taj osjećaj, zbog toga i naša energetska efikasnost je jedna od najgorih u Evropi. Dakle, mi smo jedna od energetski najneefikasnijih zemalja. Ali evo sada, iz perspektive države, samo recite koliko je to, ako bi sve to imali, jer mi tu dodatno treba da uložimo i na dalekovod, na sistem za prenos električne energije i na dodatne elektrane za balansiranje. Ljudi, država može da pobedi u ovakvim krizima samo kada svi zajedno radimo. Hajde i ovde da radimo zajedno i da svako od nas razmišlja o svojoj državi, da razmišlja o tome kako možemo da uštedimo malo struje, ne zato što mi nećemo imati, da ćemo sve od sebe da imamo. I svaki dan, kao što vidite, radimo. Ljudi ne vide, u stvari nisu ni osetili krizu, iako su građani većine zemalja Evrope, kao kontinenta ili Evropske unije, osetili krizu već, da li zbog nestašice ulja ili brašna ili šećera ili zbog enormnog povećanja cena. Kod nas ljudi to nisu osetili. Imali smo i neko povećanje cena, ali opet i mi te cene držimo pod kontrolom. Tako da u tom smislu nisu zaista ljudi osetili da se, ni da su došla neka teža vremena, niti da se spremaju još teža vremena. Biće hrane u Srbiji, ali bit će nestašice hrane u svetu. Ljudi, ako nismo u jednoj prostoriji, ugasite tu struju. Ako otvorite prozor, ugasite klimu. Ljudi, ovi ljudi se dobro bore. Mi ovde imamo cenu struje kao industrija koja je najpovoljnija u Evropi. Mi imamo cenu gasa koja je daleko najpovoljnija u Evropi. Dakle, o malena Srbija se bori, kako bi se reklo, rukama i nogama i bori se odlično. Srbija je zauzela najhrabriji i najpostojaniji pristup u ovom trenutku, najprincipijalniji stav. Da, postoji jedna stvar u kojoj se ja ne slažem sa svima koji govore samo o greškama u poslednjih nekoliko godina ili to rukovodstvo EPS-a. Ljudi, to decenijama traje. To decenijama traje. Da. Svuda se najviše priča o tome, kao i ovde. Jedina razlika je što ovde veliki broj medija, recimo, kritikuje predsednika kada govori istinu. I sad kažu zato plaši narod. Da, i kažu da širi paniku. A valjda bi trebao da laže ljude, ja ne znam, ali opet onda kada bi lagao ljude, onda bi rekli sutra da niko nije pričao. Desetostruko je teže, zato što ogromna sredstva mi izdvajamo za energente. I za gas, sad je nešto lakše zato što je prošla zima, pa ga manje trošimo, ali opet je teško.